Kabinet ministra bez portfelja zaduženog za regionalni razvoj i koordinaciju rada javnih preduzeća za realizaciju ravnomernog regionalnog razvoja Republike Srbije raspisao je krajem juna javni konkurs za realizaciju programa podrške s provođenju mera za zemljoradničke i poljoprivredne zadruge u 2018. godini kroz učešće države u ekonomsko-finansijskim posticajima na celokupnoj teritoriji Srbije, a naročito u Nišovskom, Topličkom, Pirotskom, Jablaničkom, Činskom upravnom okrugu i autonomnoj pokrajini Kosovo i Metohija Konkurs ima za cilju napređenje zadružnog sistema i povećanje konkurentnosti kroz aspekt društvenih i socijalnih promjena u ruralnim sredinama u kojima zadruge jesu značajan akter, kao i razvoj sobstvenih priređivačkih kapaciteta zadruga u preradi mleka i mesa, voća i povrća, industrijskog bilja, konditorskih proizvoda i sl. A novoformirane i obnovljene zadruge mogle su da konkurišu za finansiranje projektnih aktivnosti kod nabavke živi životinja za potrebe povećanja osnovnog stada, kao i opreme za potrebe unapređenja proizvodnje. Rok za podnošenje prijava istako je 15. avgusta, a kako Pi kanal saznaje, za razliku od prošle godine, kada je sa teritorije grada Pirota poslato šest zahteva, ove godine interesovanje za drugara za ovim posticenim merama je prepolovljeno. kabinetu za regionalni razvoj upućena su samo tri zahteva, od kojih su dva gradskoj upravi na dobijanje saglasnosti dostavljena poslednjeg dana, a jedan par dana po istuku roka za prijavu prijevu. Inače, kako izjavio ministar za lokalni i regionalni razvoj Milan Krkobavić, za godinu i po dana od kada je pokrenuta akcija za drugarstva na teritoriji Srbije, formirano je više od 300 zadruga. Prema njegovim rečima, interesovanje za osnivanje zadruga najveće je u Vojvodini, koja je i najrazvijenija oblasti gde postoji i najveća sves da je potrebno udruživanje, a ove godine u formiranje složenih zadruga bit će uloženo do 60 miliona dinara. Ministar je rekao da su zadruge osnov za oživljavanje sela i da je priča pokrenuta kako bi se ravnomerno razvijala cela Srbija i da je sada pitanje izbora da li će se država opredeliti za ravnomerni regionalni razvoj.